Bio je prisutan Siniša Mihajlović, Miroslav Tanjga, Slaviša Jokanović i moja malenkost. Pobegli smo kroz prozor. Siniša je uzeo ključeve od njegove skale. I mi dođemo do kola i izguramo auto. Ne smemo da ga palimo ispred, da se ne čuje. Izguramo automobil i posle nekih 150-200 metara sednemo i odemo u diskoteku. I vraćamo se iz diskoteke i Siniša vozi. I kako smo skrenuli, on vikne, jao, svetlo, provali se nas i pusti volan. I ja skočim od volan, kaže, šta ti je? Pa gorilo je svetlo kad smo... Kaže, onda nije gorilo. Kaže, gorilo je, pusti se. I onda se vratimo, parkiramo auto i ponovo se vratimo kroz prozor i uđemo u svaku svoju sobu.